Jastrebca, koga ćemo danas posetiti. On je ovog puta u magli, ali nadam se da kad budemo stigli, da se magla podigne. 10. mart 2013. godine. Pripreme za uspon na najviši vrh Jastrebca. Ulazak u Ribarsku banju. Danas je nedelja 10. mart 2013. godine. Nalazimo se u Ribarskoj banji. Nalazimo se na mestu odakle počinje još jedna lepa planinarska šetnja ili bolje rečeno jedan planinarski pohod na najviši vrh Velikog Jastrebca. Sa nama je glavni krivac za sve ovo gospodin Vojkan, pa ću ga zamoliti da nam saopšti, da prvo kaže šta ga je motivisalo da baš na današnji dan krenemo na ovako jedno putovanje, da saopšti plan puta i usput da nam ispriča o nekim detaljima, pošto je on očigledno, on poznaje najbolje ovaj put. Vojkane, ja bih te zamolio da kažeš, da mi odgovoriš na neko od ovih mojih pitanja i ono što ti smatraš da je danas jako bitno. Mi smo posle 63 km došli u ovo mesto, pa evo, izvoli. Pa evo, ideja je, Veliki Jastrebac je šumovita planina, bogata vodom, jedna od naših najljepših planina i ona je lepa u svako doba godine, a sad u ovako rano proleće je možda i najljepša. Tako da je to bila naša osnovna ideja da danas dođemo ovde i da napravimo jednu lepu planinarsku šetnju, znači iz Ribarske banje do vrha pogled na Velikom Jastrebcu. Ukupno nas ima 26 planinara iz različitih planinarskih klubova i društava iz Srbije. Ovde smo u Ribarskoj banji koja je mala, ali jedna od najljepših banja u Srbiji. Vreme nam je, kao što vidite, lepo, jutros je prijatno vreme i nadamo se da će tako da nas služi čitavog dana. Odavde, znači iz Ribarske banje do vrha pogled na Velikom Jastrebcu, imamo otprilike 3 do 3,5 sata laganog hoda, pa se nadam da će čitava grupa da izađe do samog vrha. Vrh pogled je verovatno i dobio naziv po tome što se sa ovog vrha pruža veličanstven pogled na sve strane, tako da praktično maltene pola Srbije se vidi kada je vedar i lep dan sa vrha pogled, čija je visina 1482 metra. Eto, toliko za ovo naše prvo javljanje, što se kaže, pa krećemo polako na više. Kada budemo stigli na vrhu, onda ćemo da vidimo da li on zaslužuje da nosi naziv pogled ili nešto drugo. Nadam se da će vreme da nam omogući da uživamo sa imonom. Hvala Vojkane, idemo dalje. Idemo dalje. Ribarska banja je i danas puna
gostiju, možda mnogo više nego preko nedelje. Ono što je malo pre Vojkan rekao, vode u izobilju, našu dragu decu simpatična zabava, a za nas odrasle vidjet ćete. Mini zovrt, jako zanimljivo. Evo, oznaka koliko ima do kog vrha vremena za pešačenje. Mi idemo ovom stazom, broj 7. Silnih kiša koje su padale i nažalost mala količina snega koji je bio na ovim prostorima, evo ipak ova je rečica bogata vodom. Zanimljiv slap. Gde vodi ova staza? Nekom drugom prilikom. Mi ovog puta, po odluci vođe puta, smo se odlučili da krenemo ovom stazom koja je ispred nas. Do ovde je bio asfalt. Za one koji bi samo da prošetaju ovom okolinom banje. A za nas planinare, najlazi prava planinarska staza, bez asfalta. Zemljan put, za sada dosta dobar za hodanje. Iz ravnog dela staze najlazimo na blaži uspon. Koliko je stepeni ne znam, ali bitno da će sada srce početi malo brže da kuca. Neće da kuca zbog straha da ćemo da se izgubimo, jer tu je oznaka da je staza markirana, već zbog nagiba koji nam predstoji. Evo i traktora.